Direktan prenos budalaštine. A sada jedna fantastična stvar, odlepite ovde, ovo crveno odlepite. Ćao, čao, pazi sad ovako, znači izgleda da su, gleda me žena šta je s tobom, izgleda da su šanse da će ovo da bude zanimljivo leto upravo porasle za neki procenat. Ortak je prihvatio da bude deo motovlog zajednice, sad idemo da mu, kako se to kaže, nađemo one komponente za kačenje GoPro-a na kacigu. Ajde se time pozabavimo. I čao ljudi, evo nas ponovo. Idemo napravimo kružić i da vidimo da li možemo da napravimo neku epizodu od ovoga. Samo da vam pokažem, to ste vi, ja vas tako gledam. Još uvijek je malo čudno. No, dobro. Kolega. Tu smo negde. Da vidim da li sam ja u stanju tu njegovu garažu da nađem. Pozdrav za kičma Trans Burazera, najbolje ime za firmu koju sam u životu čuo. Desi. Izgleda da je tu. Desi Burazerče. Što? Ma da. Gledaj, samo ono to pričao. Sad ćemo, idemo sljedeća. Danas si ti zvezda. Ne nosim jaknu, vrate, nikako. Pa nemoj da nosiš jaknu, ko te tera. I malo skretanje sa puta. Idemo da kupimo, čekaj sad će da vam objasni drugar, šta idemo da kupimo? Da kupimo frižider, da imamo za leto da se ladimo. Ako ti je... Frižider je montiran. Idemo! Evo burazer na kog ćemo da kačimo GoPro šta vozi. To je to grejanje guma, Pošto sada počinju ozbiljne krivine i još ozbiljnije brzine, gume mora se zagreju. Mora se zagreju gume! Stvarno bi bila i dobra ideja uzeti onu komunikaciju. Skroz bi bilo cool da možemo nešto da latvrdamo dok se ovako vozamo. Gdje si Gigatrone? Ćao! Treba mi mount za GoPro, one za kačeljkice. Evo nema, kažu da ima kod Arene, ajde nadamo se, vidimo se tamo. Eto, nažalost nema, ali ćemo tamo da iskoristimo priliku malo da se provozamo. Braćalići što istrčavate, to je inteligencija. Voliš malo agresivno da ga... Peglej kako ti se vozi. Nema ni ovdje. Jer ima neko da zna gdje bih ja to mogao da kupim. One nastavke što mogu da menjaju kao ugao kamere. Ovdje smo malo se provozimo pa ćemo da imamo da li nešto slučajno možemo da sastavimo od tih još komadića koje ja imam u mojoj opremi. Mora stanem na pumpu, napunim motor svakako. Idemo taj vrčinski krug! Sad imamo kao radio emisiju, znaš. Ovo nam je studio kraj puta. Direktno iz studija kraj puta, uključenje u moje trule misli. Znači nismo našli mount za GoPro. Ne ide, kad neće. Čekaj, uzmem brate telefon, sad ti izgubio. Dobro, nije loše ni ovako da se provozamo realno.
To je to, čovjek sa kopljima se pojavio. Pazite se kad idete ovdje ka Vrčinu, kopljanici pretrčavaju put. Ljudi moji, stvarno nam je lepa ova Srbija. Nismo se još makli od Beograda, a pogledajte zalazak sunca, ne znam kako će se to da izgleda na ovoj kameri, ali generalno izgleda fantastično. Temperatura je savršena za vožnju, malo je sjahala vrućina, lepe krivine, fin asfalt, dobro društvo. Šta čovjeku više treba u životu? Upravo smo prošli znak koji kaže putni prelaz zatvoren. U duhu svih ostalih stvari koje danas nismo uspjeli da uradimo, možda nećemo uspjeti ni da prođemo ovuda. Dobro, bar su rezervari puni. Ako treba vratit ćemo se, ali eto. A sada direktan prenos budalaštine. Zatvoreni putni prelaz. Hajde na ovom stromu i Bože pomozi, ali na ovom fezeru to će biti jedno zabavno iskustvo. Drž se, Urošu! Stavili obaveštenja, nisam prošao. Video sam, ali vidiš, imam off-road fejzera, to ti je sve okej. Imam off-road fejzera, rekao. Evo je kafana, evo je kafana. Jel to kafana? A ja, vrhunski. Da, osvježenje je gotovo, tako da evo, idemo probamo da namestimo ono nosača što ja imam, da imamo da će to da radi. Idemo dalje, idemo dalje! Da probamo malo, da. Se zamenimo motora. Koja fotelja, Iscimat ću ga jedan dan da napravim recenziju. Vraćamo se do garaže da probamo odbuđimo taj GoPro. Vidimo kako će to da izgleda. Ono što ovako na brzinu mogu da vam kažem je da je motor fenomenalno udoban. To nije normalno koliko je motor udoban u odnosu na ovaj moj. Ajmo, sljedeća tačka, garaža, rez. I evo nas nazad u garaži konačno. Sad ćemo da to fantastičan mount za GoPro da stavimo na kacigu koju ja imam. Eto, imamo to što imamo, šta da se radi, pa ćemo vidjeti kako to može da se bolje napravi. Vidiš šta snimaš. Eto, da uradimo nešto danas. Ali mora držim otvoreno da znaš dokle možeš da podigneš vizir, da ti ne udara u vizir. A sada jedna fantastična stvar, odlepite ovde, ovo crveno odlepite, onako, odlepite i laganim pokretom ruke ga zalepite na ovo mesto, baš ovde. Evo ga. Evo ga, to je, ja bih rekao to, znači, uspeli smo. Pošto moj brat Veli neće da priča, nego samo se snima, onda nije bitno ako je na glavuđi odozgo. I ovako ovdje ide klik i onda ide GoPro. Stajaće bre. I to je to. U stvari dan je uspešan. Tada! Bravo. A sada idemo montiramo ovo za jebanciju. Nismo uspjeli da uradimo ono što smo planirali, to jest da nađemo te fantastične priključke, ali evo ovo će da radi. Ali da mi bi uspešan na drugi način, vozili smo se, družili smo se, našli smo neki, bar ja sam otkrio sjajan put
I hvala prijatelje. Otkrio sam se jedan put, super smo se provozili, osvežili i sad idemo da pijemo pivo i da se zezamo u kafani i da montiramo video. Da grmimo. Aj, laku noć.